On je prirodni stimulans za rad facijalnih mišića lociranih oko usta. On je naš Filip Ugrenović. Svaki dan je radostan na 9.45. Zaista ćemo pokušati u svakom trenutku da budemo u toku sa dešavanjima u našem gradu. Zato sada sledi priča o jednoj pravoj divi. Ženi koja će 29. decembra garantovano, ali garantovano, napraviti odličan koncert. Hoću zlatni dan, suncem Bisera Veletanlić, naravno, najveća domaća džez ikona i žena čiji glas već decenijama nosi boje ovog grada i taj poseban šmek nekog dobrog starog Beograda. Bisera, zadovoljstvo mi je zaista, zašto ste odlučili baš da pravite koncert na Kolarcu? Ja volim Kolarac iz razloga jer svi moji lepi nastupi su vezani za Kolarac, jer je to prostor koji ja mogu da obuhvatim i pevanjem i pogledom i dodirom. Koliko vama znači publika na predstojećem koncertu? Imam utisak da je ti ljudi koji dođu, da to je ko da je moja velika familija. Naravno. Evo, šta imate da kažete svima koji nas slušaju? Koristim priliku da pozovem sve koji dišu poput mene, koji misle poput mene, koji vole poput mene i koji pevaju poput mene, da dođu i da nam duše pevaju zajedno. Hvala vam veliko, Bisera. Hvala vam veliko na ovim lepim odgovorima. Mi ćemo se potruditi da eto neko i od vas ode na ovaj koncert. Broj telefona je 3186516. Ko se prvi javi dobija karte i nadam se zaista da ćete uživati na ovom koncertu i u divnim rečima Bisere Veletanlić. Treba mi asfalt.